Iako se stalno žalimo na izuzetno vlažno vreme koje nas je pratilo ovog leta, ratari koji su seli pšenicu mogu da budu zadovoljni. Od setve prošle jeseni pa do žetve ovog leta žita su imala sasvim solidne uslove. Tako misli profesor dr. Srbislav Denčić, čije se sorte pšenice seju po celom svetu. Imali smo ovaj, jednu, da kažem, zadovoljavajuću sezonu, ne možemo reći ekstra uspešnu, niti e, neuspešnu, jer ipak četiri tone zvanično od Statistički zavod e, Srbije izneo da je prosječan prinos u Srbiji 3,97, druga decimala, znači četiri tone. Ja imam te podatke, što je i logično i normalno, od e, 1919. godine. Možda je deseta godina bilo, kad je bilo četiri preko četiri tone u Srbiji. Samo govorim za Republiku Srbiju. Što znači da je ovo jedna od uspešnijih godina, bez obzira na sve ove nedaće koje smo ovaj, imali. Vreme uh, u setvi je bilo izvanredno, optimalno. I vlažnost, temperatura, sve je bilo. Uh, uglavnom su ispoštovani rokovi setve. Upotrebljeno je dosta mineralnih hraniva. Biljke su ušle u, u, u da kažem, zimu po znacima navoda, Uh, u optimalnoj fenofazi. Znači, u fazi bokorenja, eventualno ovi kasniji rokovi u fazi tri lista, što je najbolja faza za ulazak u zimu, jer tada se nakupljaju šećeri u čvoru bokorenja i praktično biljka se sprema na jedno latentno stanje koje će da prođe kroz zimu, a da nema nekog stresa, da nema oštećenja i tako, onda je najotpornija na niske temperature. I onda smo imali upravo jako bujne useve, času su se mnogi bojali da su preguste, da ćemo ovaj, imati značajna poleganja i tako tako dalje, sve ono što na što je preguste ustavi. Ne možemo reći da smo imali idealne uslove u fazi nalivanja, ali ipak bili su zadovoljavajući i rezultanta toga imali smo prinose ovde u, u Sremu i Južnoj Bačkoj bili su prinosi preko 7, preko 8, a na nekim mestima čak i preko 9 tona. Pred nama je setva, veliki i važan posao koji ako se dobro uradi, može značiti i dobar rod, bez obzira na vreme kako će biti u periodu vegetacije. Normalno da je jedan od preduslova, preduslova jako pripremljeno kvalitetno zemljište, da zrno dođe u mrvičastu, mrvičastu strukturu zemljišta. Normalno da je potrebno i vlage, vlage imamo dovoljno. Možda će biti problem što je, eto, kišovito i što će, pogotovo tamo gde su kasni hibridi kukuruza, malo se, da kažem, prolongirati njihovo ubiranje, samim tim će se i prolongirati setva pšenice. Mi smo uvek tvrdili, na osnovu eksperimenata, normalno, da je od desetog do dvadesetog optimalni rok i to je za većinu naših sorata optimalan rok. Međutim, čisto ovako pragmatično, C oktobar je optimalni rok. Ali, gledajući zadnje dve, tri sezone, prva dekada novembra, ljudi ne treba da se boje uopšte te setve. Prva i osnovna agrotehnička mera je priprema zemljišta. Ona podrazumeva i analizu koja pokazuje kakva i koliko džubriva treba baciti, da se ne pogreši i da se ne pretera. Svaka greška mnogo košta.